Prvo što ću raditi, samleću 100 g lanenog semena u mlinu za začine. Samlela sam laneno seme i dobila ovako fino brašno koje ću preručiti u činiju. Brašno od lanenog semena sadrži odnos vlakana i ugljenih hidrata 1:1. Takav odnos sprečava nagli skok šećera u krvi i jak insulinski odgovor. I samleću ostatak lanenog semena na isti način. Začinit ću laneno brašno i dodat ću pola kašičice soli, bibera po ukusu, kašičicu belog luka u granulama, 1 kašičicu suvog organskog začina i 40 g parmezana. I sve ću to promešati. Pripremila sam brašno i zatim ću iseći 2 oprane tikvice. Prvo ću iseći krajeve i iseći tikvice na tanje kolutove. Tikvice prebacujem u činiju i nastavljamo dalje sa receptom. Uliću 3 jajeta. Posolit ću jaja i umutiti. Jaje srednje veličine sadrži 6,5 g proteina i 4,5 g masti. Ne sadrži šećere i ugljene hidrate. Jaje spada u savršenu namirnicu za osobe sa dijabetesom, insulinskom rezistencijom i sve one koji žele da skinu suvišne kilograme. Jaja ne izazivaju nagli skok šećera u krvi i jak insulinski odgovor. Pripremila sam sve namirnice i tepsiju od rerne obložena papirom za pečenje. Tikvice ću uvaljati u laneno brašno sa začinima, ovako, i zatim u jaje. I onda opet u laneno brašno i stavljamo na tepsiju. I tako ćemo odraditi sve tikvice. I ovako pripremljene tikvice odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku 30 minuta. Dok se tikvice peku, pripremit ću 2 pileća filea. Iseći ću ih na šnicle. Evo ovako. I tako ćemo iseći sav pileći file. Začinit ću pileći file, posolit ću ga. U tiganj ću sipati maslinovo ulje i sačekati da se ono zagreje. Maslinovo ulje je izuzetno zdravo. Na 100 g sadrži 74 g mononezasićenih masti i 11 g polinezasićenih masti. Samo 14 g su zasićene masne kiseline. Naravno, koristite kvalitetno hladno ceđeno maslinovo ulje. Spuštam piletinu na zagrejano ulje.
Teleći file na 100 grama sadrži 22 grama proteina, 2,5 grama masti i ne sadrži ugljene hidrate i šećere. Ovaj odnos nutritijenata i niska kalorijska vrednost ga čini savršenom namirnicom. I sad ću vam pokazati jedan trik. Da vam piletina ostane sočna, papir za pečenje pokvasite pod vodom, evo ovako, i prekrijete odozgo i pustite polako da se peče. Dok se piletina prži, pripremit ću namaz od avokada. Preseći ću ga ovako, odvojiti i izvaditi kosku. I ovako avokado zasečete da ga lakše izvadite iz ove opne. Avokado ću odvojiti ovako i izvaditi u činiju. Tako ću raditi i sa drugom polovinom. Okrenut ću piletinu na drugu stranu, sklonite papir za pečenje i okrenete ovako piletinu i nastavite da je pržite. Već vidite kako je lepo sočna, nije se osušila. Prekrijete sa papirom i nastavite da pržite. Začinit ću avokado, dodat ću malo soli, zatim belog luka u granulama, dodajete sve po ukusu, jednu kašiku grčkog jogurta i malo limunovog soka. I sve ću ispasirati ovako sa viljuškom. Avokado na 100 grama sadrži 15 grama masti, 7 grama vlakana i 8,5 grama ugljenih hidrata. Većina masti u avokadu su dobre masti, što ga čini savršenom namirnicom za regulisanje nivoa šećera u krvi i doprinosi zdravlju probave. Grčki jogurt sadrži samo 5 grama ugljenih hidrata na 100 grama. Sadrži 6 grama proteina i 10 grama masti. Odličan je izbor za osobe koje žele da smršaju i da drže svoj nivo šećera i insulina pod kontrolom. Piletina je pripremljena, tikvice su ispečene i sada ćemo poslužiti naš obrok. Tikvice su izuzetno niskokalorična namirnica. Sadrže samo 17 kalorija na 100 grama. Sadrže 1,2 grama proteina i 3 grama ugljenih hidrata, 1 gram vlakana i 0,3 grama masti. Tikvice su savršen izbor za osobe koje žele da smršaju i da drže nivo šećera i insulina pod kontrolom. I sad ćemo servirati naš obrok. Ovako pripremljen obrok jedite uz puno zelene salate. Ovako pripremljen obrok je savršen za osobe sa dijabetesom i insulinskom rezistencijom i za sve one koji žele da se hrane zdravo. Ovakav ručak ili večera je pun vlakana, proteina i zdravih masti. Držat će vas dugo sitim i nećete imati padove energije. Ovaj obrok možete jesti uz hleb od lanenog brašna, a link do recepta ostavit ću vam u opisu ispod videa. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, izmerit ću 100 grama lanenog semena. Ja koristim zlatno laneno seme. Sto grama lanenog semena sadrži 20 grama vlakana,
15 grama ugljenih hidrata, 40 grama proteina i 11 grama masti. Sada ću odmeriti 400 grama speltinog integralnog brašna. Sto grama integralnog speltinog brašna sadrži 70 grama ugljenih hidrata, 13 grama proteina, 10 grama vlakana i 2,5 grama masti. Zatim ću izmeriti 40 grama psilijuma. Ova količina psilijuma sadrži 36 grama vlakana. Psilijum se koristi za beskvasna testa, da poveže smesu, da se hleb ne bi raspadao. U mlinu za začine samleću laneno seme. Dobili smo fino laneno brašno i odmah ću prebaciti u činiju sa speltinim brašnom. I tako ću samleti ostatak lanenog semena, ukupno 100 grama. Dodajem psilijum, 12 grama praška za pecivo i kašičicu soli. Sve ću promešati i dodat ću 500 ml tople vode. I sve ćemo to umesiti. I sada ću dodatno umesiti sa rukom. Umesila sam testo i sada ću premazati kalup sa maslinovim uljem. Ovako sa svih strana. U podmazan kalup stavljam testo. Pritisnite ovako testo da nema između rupa. Premazat ću testo sa maslinovim uljem, a u međuvremenu zagrijte renu na 200 stepeni. I ovako pripremljeno testo odnosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. I nakon 50 minuta naš hleb je pečen i ostavit ću da se potpuno ohladi. Hleb se ohladio, izvadit ću ga i da vidimo kako on izgleda. Pogledajte kako je savršen i prelepo miriše. Ovaj hleb ima savršen odnos ugljenih hidrata i vlakana. Odnos je 1:3. Hleb neće izazivati nagli skok šećera u krvi i jak insulinski odgovor. Savršen je za osobe koje žele da smršaju i da se hrane zdravo. I sada ćemo ga iseći.
Hleb je savršene teksture. Pogledajte kako je mekan. I sad ću iseći jednu krišku. Pogledajte, fantastičan. Evo, prelomit ćemo. Kako prelepo miriše. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremit ću 500 g pileće džigerice. Prvo što ću raditi, iseckat ću 2 čena belog luka sitno. Iseckala sam beli luk i zatim ću u tiganj sipati 2 supene kašike maslinovog ulja i sačekati da se zagreje. Na zagrejano ulje dodajem beli luk i malo ću ga propržiti. Dodajem sada i pileću džigericu. Nju neću pržiti do gotovosti, nego samo do pola. Dok se džigerica prži, iseckat ću jednu svežu papriku. Ovako na trakicu. Iseckala sam papriku. Pileća džigerica se i dalje prži. Poklopit ću je. I zatim ću iseckati jedan crni luk. Iseckala sam papriku i luk. Džigerica je napola pečena. I sklanjam sada sa šporeta i nastavljamo dalje sa receptom. U dublji tiganj sipat ću malo maslinovog ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrelo i propržit ću luk i papriku. Luk i papriku pržim dok ne omekšaju. Kada su luk i paprika omekšali, začinit ćemo. Dodat ću pola kašičice soli, bibera po ukusu, kašičicu suvog organskog začina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu paradajz paste, 50 ml vruće vode i sve ću to promešati. Dodajem džigericu. I pržimo sve zajedno dok džigerica ne bude gotova. I dok se džigerica prži, reći ću vam nešto o njoj. Pileća džigerica sadrži 17 g kompletnih proteina, što znači da sadrži sve esencijalne aminokiseline. Ugljene hidrate sadrži samo u tragovima. Sadrži 4,5 g masti, zato je džigerica savršena hrana za sve koji žele da izgube suvišne kilograme i snize šećer u krvi. Džigerica je gotova, ispečena je. Ovo je sada moment da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i kod mene je sve kako treba. I sada ću iseckati još 2 čena belog luka sitno. I odozgo ću posuti beli luk. Propržiti sve zajedno još 1 minut i naše jelo je gotovo. Ovo je odlična ideja za ručak ili večeru. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!